Predsjednik države Aleksandar Vučić izjavio je da se piloti Vojske Srbije već obučavaju za francuske borbene avione Rafale koje je kupila Srbija, ali je dodao da posle tih aviona dolaze novi vazduhoplovi. Naglasio je da se neće odustati od vojne neutralnosti. Doći će uskoro posle Rafala novi vazduhoplovi, bit će aviona lovaca i školskih aviona, bit će svega, pa će nam biti potrebno još mnogo pilota. U prethodne 2 godine imamo 2 do 3 puta više polaznika nego ranije i bolje su plate, pa verujem da ćemo taj problem da rešimo, rekao je Vučić po završetku vojne vežbe na Pasuljanskim livadama. Dodao je da što se tiče Rafala, obuka teče i ti ljudi će biti spremni da ih prihvate. To su jedni od najmodernijih multifunkcionalnih aviona na svetu. Napomenuo je da se njima značajno osnaži naša vojska. Govoreći o učešću vojske u mirovnim misijama i vojnim vežbama sa stranim državama, rekao je da Srbija želi da sa svima izvodi vežbe, konstatujući da ih sada ima više sa Zapadom jer je u toku sukob Rusa i Ukrajinaca. Ako biste imali vežbe sa bilo kim od njih, bilo bi da ste strana u sukobu, strana u ratu. Čim se prekinu sukobi, mi ćemo sa svima da nastavimo vežbe, čuvaćemo svoju vojnu neutralnost i od nje nećemo odustati, naveo je Vučić. On je ocenio da je vežba na Posuljanskim livadama bila na značajno višem nivou nego prethodna, da je poneki cilj tokom gađanja promašen, pa će se više vežbati. Kao posebnu prednost naveo je da se na nekim delovima vežbe pucalo bez prisustva vojnika, jer su korišćeni dronovi, tako da se čuvaju ljudi koji su najskuplji u ratu. Najavio je i velike promene u vojsci, tako što će se uvesti posebne jedinice obučene za takvo naoružanje, navodeći da je odziv za specijalne jedinice veliki i da će se nastaviti sa njihovim snaženjem. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić kazao je tokom govora ispred Skupštine da će još nekoliko nedelja da bude predsjednik i da će nakon toga da podnese ostavku. Lista za parlamentarne izbore će se zvati Ujedinjena Srbija, istakao je on. Za još vesti, lajkujte ovaj video i zapratite nas.